Ne vrti vam se u glavi ništa, Ne. nema pritiska u prsima, Ne, ne. ništa. Dobro, ovako hoćete malo samo predstaviti pa reći par riječi kako vam je bilo, a kako vam je sad kad sam, i šta smo radili. Ja, pre mi je bilo grozno, skozi sam imel težave s dihanjem, z leva stran je bila mrlinčasta, zdaj recimo mi je to popustilo, evo, sploh nijem mrlincu več na čelosti. Pa na jok mi gre. Pa prej mi je skozi bolelo toki v točki, evo, sem, zdaj me nič ne boli več. Na pritisek, mi smo se iritirali v srce, zdaj to nije več, evo. Da, prije niste mogli takniti, ja, vas je bolilo, a sad normalno pritiskate, nema bola, da. Odlično. Želim da ste čuli na mjestu gdje ga trebate čut. I normalno diham. Normalno zrak uprimate, da. Duboko, ne, to je to. Odlično. Jeste zadovoljni, znači? Sam zadovoljni, ja, res. Preporučili budete, odlično, baš vam hvala. Aljoš, hvala vam puno na povjerenju, evo, za 10 dana ćemo imati kontrolu, pa ćemo napraviti sve da vidimo kako je bilo i šta je bilo. Ništa. Evo, hvala vam puno, možete se spremiti pa...